Dragi gledalci, nadam se da vam je bilo fantastično. Pop odne, šampanjac kad se otvori viče pop. Jel voliš ti da piješ šampanjac kad se slavi? Da. Ja to od malena, uvijek sam znala, iako nisam pila od malena, da se razumemo, ali čim roditelji otvaraju šampanjac, znači da će biti neko veselje u kući. Šta ste mi kupili? Šta ste mi, ako niste ništa, kupite mi odmah. Dakle, Severina, da zaključimo, pozivamo gledateljke, pre svega, ja se izvinjam, na tvoj koncert 17. oktobra. Ali gledatelje i djecu i obitelji. Da, porodična zabava, dakle spektakl u nekoliko činova. Ja ti šaljem svu pozitivnu energiju da imaš miran san pred koncert. Hvala, to se sve prima za mene, ti si esencija pozitive. Nemoj me zaboraviti, molim te. Neću, stalno ću misliti na tebe. Hvala ti puno što si nam pravila društvo i probila zajedno sa nama led, s obzirom da ćemo se družiti svake nedelje od 17 časova, ali tebe nikada nećemo zaboraviti, pošto si bila prva. Neću ni ja vas. Ja ću nositi ovaj lančić, tebe naročito. Hvala vam puno što ste mi dozvolili da budem vaša gošća u prvoj emisiji i to mi je zaista veliko zadovoljstvo. Moram sad nešto da te pitam, jel ti maštaš negde kao dođe neki filmski reditelj, pošto u ovom studiju gde mi snimamo postoji tvoja fotografija sa snimanja filma Duhovi Sarajeva, pa jel bi se obradovala kada bi te neki poznati filmski reditelj onako ponudio jednu dobru ulogu? Jel misliš da si zrela za tu vrstu filmski festivali, glamur, kan? To je za mene. Meni je to samo da pokaže novu veštu. Sad mi prvo pada na pamet ono što sam zadnje gledala, to je Tarantino, koji se obavezno mora gledati. Sumnjam da će biti njegov izbor, ali u nadi je spas, pa ćemo se nadat. Možda sa 80 godina mu budem zanimljiva, jer on traži čudne likove. Ovako sam mu možda... Tako da nađe Tinu Turner u Zagrebu. Taman će to biti toliko. U našoj sljedećoj epizodi gostovaće otac i sin, dakle Goran Paskaljević i njegov sin Vlada Paskaljević. Oboje su uznemirili festivale proteklog leta sa svoja dva filma, Goran sa Medenim mesecom, a Vlada sa svojim prvencem Đavolja Varoš. O tome ćemo pričati sljedeće nedelje. Ispričat ćemo vam još 92 priče pride. Sada Severinu moramo pustiti da ide, jer ona putuje sada gde? U Zagreb. Kako u Zagrebu vreme? Dobro, isto je vruće ovako. Koji tu? A reci mi, jel ti znaš da će 17. oktobra biti indijansko leto? Nisam imala pojma, stvarno. Devojke i dečaci, obucite se lepo 17. oktobra. Sunce stiže u naš grad, a sada... Lesat ćemo oko vatre. A sada svi spremite se, pošto kreće odjevna špica. Dakle, 3, 4, sad!